Iskrcavanje doseljenika 1620. godine. Plimutska stena. Da li je ovo putovanje bilo zaista neophodno? Idem da ulovim debelu ćurku za dan zahvalnosti. Ej, ćurko! Ej, vidi molim te još jedna mušterija. Ne voli narode! Ej, momče, hoćeš li da kupiš strašnu ćurku? A je sveža? Da li je sveža? Gledaj to belo meso. Gledaj ove batačiće. Opipaj materijal od kojeg je napravljena. Pogledaj, samo koliki je ovaj jadac. Hoćeš li da je pojedeš ovdje ili da je poneseš sa sobom? Pa ne znam. Hoćeš? Ej, momče, evo, umotaću ti je kao poklon. Ne vešaj o kuku. Lisičja jazbina. Nema slobodnih soba. Jedite kod Joa. Ja sam samo doseljenik. Ćurka, dan zahvalnosti, lov. Ja sam doseljenik. Ja ne bi ništa, izvite. Ko biti ti? Ja biti polutan. Neslana šala. Jedite kod Joa. Kraj asfalta.
Smešna šala, zar ne, momče? Jedite kod Joea. Jedite kod Joea. Slušaj, momče, nikad me nećeš uhvatiti za večeru na dan zahvalnosti, zašto onda ne bismo jeli kod Joea? Da jedemo kod Joea? Pravo si, ješćemo. Jedite kod Joea. Ja sam Joe. Nemojte da jedete kod Joea.